pozdrav ljudi, danas ćemo igrati Skywars. I ajde viš da počnemo. Evo ovdje tako. I koja je ovo mapa, pa ja se ne sjećam. Čekaj, da smo mi igrali ovu mapu. Možda nismo. Ajde više. Šta? Oje. Odmah na početku neki napici. Super estele. Ajde više. Evo i sad. Evo ljudi. No šta je ovo? Jel. Oja. Metalna kaciga. Super. Ekstra sve ovo. A nijedan mač, niti ništa. Čekaj. Okej. Vidi, polukožni, polumetalni. Evo sad, nemam luk, niti ništa. Samo imam kamenje. I ajde sad počnemo da gradimo. Ajde više drži malo, hoće da ono tamo česta. Evo još malo. Super. I već smo došli. Oja, metalni mač. Super. U luk. Stele. Napitak ovaj. Ekstra. Šta smo sve dobili? Ekstra, sve ove stvari. Dio. Evo. Evo, sad vidimo tamo da se bijemo protiv onih mangupa glupih. A evo su kamenja. Evo i sad počnemo da gradimo. Okej, sad mi je žao što imam ender pearla. Da se samo teleportujem do tamo. I idemo ponovo. U prošloj rundi su nas bacili i da je više ona. Evo je kožna kapa. Evo sad ćemo da igramo ovdje. Ajde. Evo vidi.
Okej. Znači sad... Okej. Uzimaj sve stvari iz česta. Super, jedno ender pralo. Super, kamenja. Ekstra. Evo je. Idemo sad unutra. Kako sam brzo ovo slomio? Okej. Umetalno se kirale, strijele. Super. Oh yeah. Vidi ovo. I šta smo sve dobili. I super, mi već imamo. I uputit ćemo se prema najbližom ostrvu. Je, odmah smo stigli. Ovaj čovjek je pametan. Pokupio sve iz oba česta. Okej. Znači sad... Full iron. O, još tin! Zašto sam ga pogodio? Ja nemam pojma, ima namjen za čarni sort. Imam samo usanu stvar. Od metala. Jo. Zašto si duh? I to je bilo to za ovu epizodu. I vidimo se u sljedećoj. Ćao!